Radović je gost. Pa dobro, nije što si drugi put. Drugi put. Ovaj, Dono Paradajz, vrate, da se osvežimo. To i, imam. To je tvoj Paradajz? Da. Odnosno, moj brat je proizvođač rođen. Daj, daj odmah da probamo. Zvrti. Daj, znaš, nije da se gleda jebote, nego da se jede. Evo, prosledi tamo. Čekaj. Evo, tebi. To. Kakva je samo situacija u poljoprivredi? Kad je, ajde, netipična tema za DLZ. Nikad o poljoprivredi nismo pričali. Da, nažalost, za vas je netipična, ali je netipična i za državu. Što bi rekli moji kolege poljoprivrednici i moji seljaci dole, srednje žalosna. Dakle, nikada nije bilo gore. Nikada nije bilo gore u poljoprivredi. Prosto je žalosno da država Srbija, ljudi koji upravljaju danas Srbijom, u zadnjih 10 godina su dozvolili da do te mere se devastira srpska poljoprivreda i srpski seljak, da je pitanje šta ćemo imati u narednih 5 do 10 godina, a što uopšte bude opstalo od poljoprivredne proizvodnje. Dakle, je potpuno jedna tragedija, nebriga. I samo jednu stvar da vam kažem, mislim, kad me to ljudi pitaju kakvo je stanje u poljoprivredi, pa evo ovako, na nivou Evropske unije države izdvajaju 30% za poljoprivrednu proizvodnju i proizvodnju hrane. U Srbiji se izdvaja od 3 do 5 u zadnjih 10 godina. I to što se izdvaja kasni godinama, ljudi nemaju nikakvu predvidivost svoje proizvodnje, imamo situaciju da nam se sela gase, poljoprivreda izumire, i to sada, kada će biti strašna kriza u svetu, kada treba da po pitanju hrane. I mi možemo da ostvarimo prihod, profit kao država, da poljoprivredne gazdinstva iskoriste tu situaciju tražnje za hranom, visokih cena, nažalost, zbog nedomaćinske politike i upravljanja državom došli smo u situaciju da se pitamo da li će nam opstati poljoprivreda, kamoli da ostvarimo neki profit od nje. Znaš šta, lepo mi se ovog najedemo sad. Čekaj, kaži ti meni, i posle na zimu ne jedemo. Ovo, na primjer, evo ovaj paradajz. Da. Na primjer, koliko košta, da probamo to da približimo i ljudima koji nemaju dodenih veza sa poljoprivredom, koliko tebe kao proizvođača košta ovaj paradajz da ga proizvedeš? Pa košta preko 30 dinara proizvodnje. Proizvodnje? Da. A on govorim o plasteničkoj. Plasteničkoj. Proizvodnji i cena po kojoj sad prodaju proizvođači u ovom trenutku, proizvođačka prodajna cena je negde oko 50 dinara. 50 dinara. Tako da oni imaju neki profit mali, ali ga, da kažem, imaju. Međutim, problem će biti što ta cena varira jedne nedelje 30 dinara, sledeće nedelje bude 60, a onda se desi kad dođe jedan period godine kad on bude, kad ga najviše ima, on bude, ne znam, 10-20 dinara, i onda praktično se dođe u situaciju da praktično cena koštanja bude cena po cene kojoj su oni prodali, i da gotovo ne mogu ljudi da opstanu. I polako prestaju da se bave tim. Jel se ti baviš pšenicom? Ne. Time, ne, mi se bavimo proizvodnjom povrća i jabuka. Ne. Mada su, mada me mnogi pitaju što se zamlačujete s tom poljoprivredom, plastenicima, gajom, paradaj, celer, salatu, jabuke, što to ne uradite kao kuluja s državom se dogovoriš, bata ti tu komšija iz Kruševca. Da, da. Će to da organizuje sve. Sve to. I da uđeš u sistem. Šalim se, naravno, ali da. Ovaj, ne, mi se bavimo proizvodnjom povrća i jabuka od voća. E sada, ti si bio neko koji je Jovanjicu izbacio u prvi plan pričom o tome da se Ćuruvija pokivala. Koluvija. Koluvija čuo sa Andrejem Vučićem. Na sudu je dokazano, Vučić uvek insistira da je dokazano da se Andrej nije čuo i da se ti nikada nisi izvinio porodici Vučić što si to pomenuo i tako dalje. Kako gledaš sada na to? Je li ima razloga nekog zbog kojeg nisi, ili je sud u pravu? Pa ja bi se začudio i bio bi iznenađen da je drugačija odluka suda. Da. Dakle, tu nema, nije bilo nikakve dileme. Dakle, ta tužba od strane Andreja za uvredu časti je bila deo čitavog ovog folklora koji se sad završava sa ovim nasiljem koje sprovode nad inspektorima Milenkovićem i njegovim kolegama. Dakle, ta tužba je ekspresno procesuirana, sud je odbacio sve dokaze koje smo ja i moj advokat Borović predložili, sve svedoke koji bi išli u moju korist. Prosto je jedan montirani proces gde je tužilaštvo poslužilo da bude servis SNS-a i političkih moćnika u ovoj državi, da bi mogli da mašu s tim i da kažu, pa evo, Aleksić
osuđen, on je lažov, Jovanjica se nije ni desilo, nije tu bilo nikakve droge, brat nije tu ništa, ja nisam i tako dalje. Dakle, istina Jovanjica se još uvijek nije saznala. Istina Jovanjica se saznati kad bude krenula Jovanjica 3. Dakle, a ona će se dogoditi kada Jovanjica 2 konačno uđe u sudsku proceduru, pošto je već 12 puta odlagano pripremno ročište. Daj, molim te, na mene zaboli glava da ješ kod 2. Objasni, molim te, šta je Jovanjica 1, šta je Jovanjica 2? Pa šta očekujemo trojke? Ne, a šta je Jovanjica 3? Je to ista plantaža, a 3 slučaja ili 3 plantaže i 3 različita slučaja? Koliko bre toga ima, bre? Ista je plantaža, ista je marihuana, samo su u pitanju različiti nivoi ljudi koji su učestvovali u tom projektu. Dakle, Jovanjica 1 je optužnica s kojom su obuhvaćeni ljudi koji su zajedno sa Koluvijom radili direktno u proizvodnji. Dakle, njegov klan proizvodnje. Optužnica Jovanjica 2 je obuhvatila pripadnike BIA, VOA, VBA i ministarstva policije, ministarstva unutrašnjih poslova, odnosno nije VBA, samo VOA i MUP, jer su oni također pohapšeni i utvrđeno je u optužnici, oni su okrivljeni da su obezbeđivali takozvani prsten zaštite ovima koji su proizvodili. I sada treća treba da obuhvati političare, odnosno one koji su dali nalog pripadnicima službi bezbednosti Republike Srbije da rade to što su radili. I zato je ovolika histerija, zato je ovakav linč inspektora Milenkovića, jer oni žele njega da kriminalizuju, da ga diskredituju, pošto nisu uspeli da ga likvidiraju do sada, i da ga kao takvog, kao ključnog svedoka u ovom procesu, bez kredibiliteta predstave da ne bi mogao da praktično ispriča sve to što se dešavalo i tako dalje. Dakle, ovo je jedna neverovatna stvar. Ja mislim da ovo nigde na svetu ne postoji. Da država iz petnih žila se upire da odbrani kriminalce, proizvođače marihuane, a da okrivi policajce koji su sve to otkrili, pohapsili, mene koga proganjaju od tada, od te konferencije, odnosno niza tih konferencija kojima sam ja pomogao da javno sazna to što se dogodilo. Dakle, oni proganjaju sve nas zato što štite sebe. Pa ne štite i Vučić Koluviju kad kaže pa šta imao je samo tonu marihuane, pa nije to nešto. Poštiti sebe. To se desilo u njegovoj državi, to su organizovali njegove službe i zbog toga bi u svakoj normalnoj državi pala vlast, pala vlada i odgovarali bi nekim. Što ne legalizuju utro? To je sad drugi deo priče. Nije to drugi deo priče. To je najlakši način da se taj predmet reši. Zato što odjedno to više neće biti krivično delo. Pa pokušali su to. Zlatibor Lončar je to pokušao. Ali gde je rekla ne? Pa neko je očigledno rekao ne. Neko je rekao ne. Nećete sad. To već ne znam. I bila bi tragedija. Šta? Bila bi tragedija da gomile unesrećenih porodica gde su ljudi robijali za 1 gram, 2 grama joint ili 2. Bo nemoj me zabaviti, to treba da jednom stane. Jebote. Plate strašnu cenu, a da se sada legalizuje zakon dok je pa u toku procesa. Izašli, ajmo da završimo Miki, ovo sa Jovanjicom. Oni bi izašli iz zatvora svi. Ma mnogi nemaju gde ni da izađu. Mislim, to su nesrećene kuće i porodice, ali a nemoj da to radimo sad zbog Koluvije i ove ekipe. Da sad zbog Koluvije, nego kad ću, dobra je prilika. Da. Da li misliš da je ovo prisustvo Sente u javnosti i ta poruka da ima, malo, da ima leđa i, i ovo što ima advokata koji se ne libi da mnogo toga kaže, ovo vidimo da je iznao podatak da su mu nudili novac da zataška sve i tako dalje. Da li je to njegova odbrana od nekih tamnih misli vlasti upućene ka njemu? Apsolutno. Dakle, on je pokazao zaista jednu hrabrost, suprotstavio se državi. Oni su vjerojatno mislili da će ga slomiti lakše. Kada to nije uspjelo, onda je scenario čitav napravljen, koji je počeo sa Dijanom Hrkalović, koju država Srbija i tužilaštvo više u Beogradu uzima kao kredibilnog svjedoka. Okrivljenu Dijanu Hrkalović koja je bila u zatvoru. Zamislite to. Mene nikada nisu pozvali ni za jedan navod koji sam rekao Jovanjici. Niti moje kolege za druge kriminalne i koruptivne stvari o kojima smo govorili, ali Dijanu Hrkalović je tužilaštvo uvažilo. I sada oni hoće praktično da strašan pritisak stvore nad Milenkovićem tako što ga okrivljuju i pokušavaju da mu nađu nešto što nema veze zaista s Jovanjicom, nego žele samo da ga kriminalizuju.
i da ga predstave kao nekredibilnog svedoka, kao neko ko je nameštao tu tamo plantažu s nekim. Pošto vidim da Đuka nešto je nervozan strašno ovih dana, pa proziva i mene, kaže i ti ćeš biti uhapšen. Polako čekaš nešto, mu valjda vrućina ova velika na polju, pretpostavljam da mu ne prija. Tako da čovjek koji je spona između, on je isti advokat Andreju, Dijani, Kuluvi. To je taj Đuka. Da, mi smo rekli da će možda biti i Belivuk u jednom trenutku. Pa nije slučajno, da, kako je krenulo, nije slučajno da on može biti i Belivuk, pošto je on advokat koji optužuje, koji sudi, koji medijski spinuje, menja teze i tako dalje. Očigledno da ima određeni zadatak u sklopu njihove organizacije. E, hoćemo na politiku. Pa i ovo je politika. Ne, čekaj, da. Znam. Sve je politika. Nešto da ga pitam, ali me ometa paradajsku stvarno da ja... Ajde, Emilij, uzmi paradajsku. Kad bi imali malo sira, bio bi još bolji. Popizdeo i oba krenuo na dijetu. Da ima sol. Ne, vidi se da je... Smorio si, krenuo na dijetu. Čak se i osjeća. Mene je deda učio, kad idem na pijacu, da... Pomiriš. Da pomirišem, da paradajs miriše. Ne, ajde, ja čekam. Ti ćeš u stvari gajbu nosiš kući, ja? Ne, pa to smo donili za drugare. Kako? Za drugare, brate. Pa za drugaru puži jedno, tamo vidi ga ovaj otišao. Njemu ništa, proki jednu kranu, jednu... Je li imaš još nešto za ovo da ga pitam za politiku? Pa ima oko ovo, kako nema. Da, ajde. Pazite, da, ovo sam ispustio da kažem. Advokat Zdenko Tomanović takođe pokazuje ozbiljnu rešenost da se suprostavi ovom pritisku i ovom linču. I mi kao javnost i kao građani Srbije moramo biti svesni da se država lomi na Jovanjici. Jovanjica je jedina afera koja može slomiti i srušiti ovu vlast. Zato je ovolika histerija, zato je ovoliki pritisak, jer ne znaju šta će. Jer jednog momenta to će doći do onih koji su bili politički nalogodavci celog projekta. Ti si poljoprivredni radnik, je li logično je da je Jovanjica nekako ima i logike da je u sferi tog interesovanja. Da. Ali drugi poljoprivredni radnici u Južnoj Americi se bave proizvodnjom nečeg drugog, a o tome se vrlo malo priča. Zanimljivo je da u optužnici protiv glavoseka iz klana Belivuk-Miljković potpuno izostavljen biznis kojim su se oni bavili, a to je valjanje kokaina. Oni su bili deo kavačkog klana. Kavački klan, kao što znamo, ne postoji, to je zapravo država. Kako to komentarišeš? Da li si se uopšte bavio, da li si smeo da se baviš konkretno tim proizvodom i tim trgovinom tom poljoprivrednom granom? Jako zanimljivo zapažanje. Jako zanimljivo da se s Belivukom bave samo u smislu, odnosno iz ugla tranžiranja i mesne proizvodnje, a ne bave se apsolutno kokainom, trgovinom, droge i tako dalje. Tako da cela ova priča ukazuje da u stvari je to sve kontrolisala država, ako znamo da je Belivuk bio jedan od bližih saradnika ljudi koji su danas na vlasti, oni su ih stvorili, taj klan. Oni su taj klan koristili da razbijaju demonstracije, da maltretiraju ljude, da rade sve što treba vlasti, da se obračunavaju sa opozicijom. I sada u jednom, naravno, momentu su se vjerojatno otrgli kontroli, ali je jako zanimljivo to što se tiče tog narkotržišta. Mislim da to četvrto deljenje sada sa načelnikom Milenkovićem prilično im smeta u tim planovima koje su im možda poremetili. Deluje čudno, deluje neverovatno, ali sve ukazuje na to što gledamo zadnjih nekoliko godina. Gledajući Željka Mitrovića i Vulina, vidi se da to teče, brate, u vodopadima. Znači da nije stala proizvodnja. Nema nestašice. Nema, da. Početkom nedelje, u stvari u ponedeljak, su završeni razgovori sa predsjednikom Srbije oko formiranja zakonske JLT. Rekao čovjek ima većinu. Ima većinu, da. Narodna stranka nije prisustvovala tim razgovorima. Na Twitteru su me opomenuli da si ti bio neko ko je rekao da bi na te razgovore trebalo ići i tako dalje. Sada kada vidiš sve ovo, ja nekako sam bliži ideji da sa njim nema šta da se priča. Apsolutno. Da. Dakle, ti razgovori su bili čista farsa, odnosno simulacija
njegova zakonska obaveza da ih zakaže. Ma kakva, za on ima gomilu zakonskih obaveza koje ne poštuje, niti to ima nekakvog smisla. Čovjek se konsultuje sa Srpskom naprednom strankom i kaže obavestili su me da imaju većinu. Dakle, to je zaista vređanje inteligencije građana Srbije. Da, ja jesam bio za to, zato što ja nisam imao ideju da idemo tamo da razgovaramo sa njim. Nego sam želeo da vidim čoveka, da ga nešto pitam. Jer on je kukavica. Rekao da nastaviš onaj fajt. Pa ne, on će da ga provocira. Drugu rundu. On će da provocira predsjednik. Pošto je on mene gomilu puta na nacionalnim televizijima s nacionalnim frekvencijama isprozivao, šta nije rekao za mene i kako me se naziva, nije pozvao, prozvao i tako dalje. Ja ga tužim, on ne smije se pojaviti na sud. Nijednom se nije pojavio, imamo dva, tri ročište. Niti sud može da mu uruči tužbu jer kaže nema valjan adresu. Nije uručeno. Zove ga na duel na televiziju, nikada odgovora ni pisma ni adrese. I onda sad sam htio da iskoristim priliku da sednem preko puta njega, pa da ga pitam za Jovanjicu, pa da ga pitam za pljačku Telekoma, pa da ga pitam za EPS, pa da ga pitam za Oliver Ivanovića, pa za Staniku Ugljivu. Imao bi ja gomilu pitanja da prosto vidim čoveka, pošto on jeste kukavica jedne velike po prirodi stvari, ali sam ja htio da iskoristim to nazovi ustavno pravo, pa da malo eto. Međutim, kolege moje iz stranke su rekli da ovoj većina je bila za to da uopće se ne pojavljujemo, jer nema smisla i tako dalje. Ja sam ispoštovao demokratsku odluku većine. Koga očekuješ na mjestu premijera? Pa Sinišu Malog. Sinišu Malog očekujem zato što to je stara priča. On se priprema već duže vreme. Druga stvar, on je šef financija. On je neko ko brine o parama. Finansijski konsilijere. Da, finansijski konsilijere. I čovjek koji je pokazao neverovatnu veštinu da napravi određene situacije kako bi oni koji danas donose odluke u državi Srbiji mogli da iz države uzmu šta god im treba, kako im treba. Dakle, čovjek koji je dokazani plagijata, šta više pričati o nekakvom moralu, političkom kredibilitetu, on je jedan od retkih za koga je dokazano da je nešto ukrao. Kad ukradete, kad falsifikujete doktorat, to je isto ukradeno nečije znanje. Ali eto, to ne smeta ovoj vlasti Vučiću, što otprilike si gori, to si za njega bolji, on takve ljude bira i takve ljude postoje. Ali suštinski je potpuno nebitno ko će biti premijer. Zar je nekom bitno ko će biti ministri? Jer mislite da se neko od njih nešto pita? Pa ne, oni samo prihvataju tu da on jaši po njima i izvršavaju njegove naloge, ali uzeće neku mrvicu sa stola, nešto će uraditi. Njih ne zanima narod, ne zanima ih Srbija, ne zanima ih šta će se dešavati s ovom državom, bitno je da oni tu negde ostvare nešto za sebe i, nažalost, da, nalazimo se u jednoj teškoj situaciji. Da li me vara osjećaj ili je on proglasio da ima većinu pre nego što je SPS došao na razgovor ili je SPS bio? Ne, posle, on je to rekao posle, bio. Znači, svi su bili. Da, na kraju je bio SNS i obavestili su ga da ima većinu, ali ne znaju tačno koliko. A na poslednji je bio SNS. SNS, da. Prošloj epizodi je bila Marinika Tepić, koja se vrlo pohvalno izrazila o tebi. Lepo ste sarađivali to, ali ste raskinuli, jebi ga. I ajde sada ti prokomentariši nama sastanak Dragana Đilasa i Aleksandra Vučića. Znaš šta, mi smo sve rekli o tome kao stranka, izjasnili smo se i smatramo da je to jedna jako loša stvar. Evo samo da dopunim pitanje. Ono što je se dogodilo posle toga, a što je evidentno, to je prestanak tabloidnih kampanja gotovo u potpunosti protiv opozicije, uključujući vas. Ne. Ne? Ne. I protiv novinara, svakako uključujući i evo nas dvojicu, iako im neprekidno dajemo materijala. Ovde Ćuta oteru pičku materinu Vulina, nikog to nije ni čuo. Ti se prave ludi. Prošlo, brate, ispod radara skroz. Dakle, ja, kad mi zvižde meci oko glave, nije mi baš prijetno, ali dozvoljavam sebi da zaključujem da je jedan rezultat tog sastanka bio to da su prestali da mi zvižde meci oko glave, prema tome ja to moram da pozdravim. A dalje, šta je dalje? Dalje su principi? Ne, ne, ne. Na portalima i ovih njihovih tabloida i Aloa i ne znam, Srpskog telegrafa i dalje, pogledate, napadaju i Vuka Jeremića i mene i nije to baš stalo u toj meri. S druge strane,
o čemu se tu radi sada. Pa ne možemo mi da sada pravimo kolaboraciju sa nekim koji je u zadnjih 10 godina uništio gomilu života u Srbiji, koji je ucenjivao ljude, maltretirao ljude, koji je pogazio sve institucije, zakone i tako dalje. I sad kažem, ok, ako ne možeš da ih pobediš, ti im se pridruži. To je linija razdvajanja između narodne stranke i oni koji tako razmišljaju. Dakle, ne možemo mi sad da kažemo, kao što je svevremeno govorio Čeda Jovanović, pa nismo mi krivi zato što je Vučić prihvatio našu proevropsku politiku. Pa ne možemo mi da odustavimo naše politike. Mi ćemo glasati za to. Zašto da glasamo? Šta god oni predlože je potpuno nebitno. Bitno je ono što se dešava u praksi. Šta se dešavalo u zadnjih 10 godina? Ja verujem da Vučiću sad odgovara da uzme gumicu i da izbriše sve ovo što se dešavalo. I Jovanjica, i Krušik, i ne znam, Telekom, Sala i Oliver, mala, i Sava Mala, bravo, i tako da... Ali bi rekao da će se to brisati. Rekao bi da će neko za to odgovarati, osim njega. Pa ako bude Narodna stranka u budućnosti imala podršku građana i budemo dobili mogućnost da ikada učestvujemo u vlasti Srbije, sasvim sigurno će odgovarati. Mora i bez vas. I tu nema nikakve dileme. Ali prosto, to je jedna stvar gde nema kompromisa. Ne možemo pričati jednu priču pre izbora, drugu priču posle izbora. Marinika Tepić je moja koleginica s kojom se ja sarađivao sjajno u prethodnom periodu. Nadam se da ćemo sarađivati nadalje. Ja znam koliko je ona sama istrpela i u nekim situacijama imala probleme i prosto sada imam problem da čujem da sa Vučićem možemo da smirimo tenzije, da sedimo preko puta njega i razgovaramo o budućnosti Srbije. Sa čovjekom za koga smo do juče govorili da se sa autoritetnim režimima ne pregovara i ne razgovara. I još jedna stvar, vrlo bitna. Vrlo bitna. Dakle, ti ljudi su, kada su, ne znam, Boško Obradović, Boris Tadić i koji još učestvovali u pregovorima o izbornim uslovima sa vlašću ovde, Đilas je tada rekao, ti više nisu opozicija. I mi sa njima ne možemo da pravimo koaliciju, uključujući Borisa Tadića. Dakle, on zato nije bio sa nama u ovoj koloni. Ispali su, nisu prešli cenzus u Beogradu, nisu prešli cenzus u Republici. Možda bi prešli, možda bi u Beogradu ta dva odbornika nešto promenili, ili tri i tako dalje. A sad, opet oni su ti koji sedaju da razgovaraju sa Vučićem. Ali oni ne sedaju da razgovaraju, tako što su... Oni ne sedaju, aj se ne pravimo blesavi, oni ne sedaju da razgovaraju tako što je se probudili jednog jutra, a Vučić je rekao, baš bi danas pričao s Đilasom, a ovaj isto se probudi i rekao, baš bi danas pričao sa Vučićem, nego im je neko očigledno rekao, aj sad vas dvojica se nađete i da krene normalizacija. Ja ne bih rekao da je ovo suverena i nezavisna država. Ja bih rekao da je ovo protektorat. U ovom trenutku, naročito dolaska Kristofera Hila, američki protektorat. Znači da se baš trude da drže stvari pod svojom kontrolom. Dakle, njihov susret, siguran sam, je rezultat američkog posredovanja. Kako ti na to gledaš? Dakle, dozvoli mi da imam potpuno drugačije mišljenje. Dakle, ja apsolutno ne verujem u to. Mi su probudili su se i... Pa da su se probudili, da li su ne znam šta, kako god, ali to je vrlo zgodna priča za javnost. Pa stranci su nam rekli. Šta to znači? Šta to znači stranci su nam rekli? Pa ne može meni niko ništa da kaže, ovo je moja zemlja. Koji su mi stranci rekli, do juče sam se s nekim pljuvao sa trenacijim da sedim i da kao simuliram da se volimo i da razgovaramo i da radimo o interesu društva i tako dalje. Kog interesa? Nema ovoj Srbiji i ovom narodu boljitka dok je na čelu ova vlast koju upravlja Aleksandar Vučić. Ako za 10 godina to nismo naučili i videli, onda zaista imamo neki ozbiljan problem ili neki imaju nekakve druge interese. Ja ne verujem u tu teoriju da je neko došao sad, uhvatio iz ovo i rekao, ej, ajde sad da se pomeri. Stvar je samo u tome što je Vučić pretvorio ovu zemlju u svog taoca, u kome zapravo je on taj koji se za sve pita. Eto, to je čiji, pa da. Ali kako ćete onda vi, kad pogledamo ostatak opozicije, celu opoziciju, i SNS od SSP-a do vas, eto, kako ćete vi da kako dođete do birača, kako ćete da razbijete tu čaroliju koju je on napravio u ovoj zemlji u kojoj mi živimo? Mislim, bez uticaja s polja. A budemo realni. To jeste ozbiljno pitanje. Zapravo, on je napravio takav sistem da ima dovoljno resursa da s jedne strane može da hipnotiše
građane Srbije putem medije s nacionalnim frekvencijama koje potpuno kontrolišu. S druge strane, kroz pritiske, ucene i tako dalje, da ljude primorava da moraju da slede njih. I sada, što se tiče opozicije, ja mislim da građani Srbije, oni koji potcenjuju svest građana Srbije, koji misle da su oni glupi, grdno se varaju. Možda neki put to deluje tako da građani Srbije, lako ih je prevariti, imaju kratku pamet, pa i sad ćemo pričati jedno, sutra drugo. O svima nama govore naša dela. O svima nama iz opozicije. Kao i o ovima iz vlasti. U budućnosti svako će dobiti po zasluzi od građana Srbije. Možemo mi da pričamo šta god hoćete. I ja kod vas sada i ovi drugi kolege koji dolaze da jedni i drugima pričamo jedno, drugi drugo. O svima nama govore naša dela. Samo dela ostaju. Građani Srbije će u jednom momentu da to cene. Da cene doslednost, da cene dela i da cene one ljude koji su spremni da stanu ispred njih, oni da im daju poverenje zato što su se dokazali da mogu, možda im se veruje. Počne se samo da se sve malo dotraje. Neće, to tako deluje. Verujte mi. Srpski narod je jako čudan. U momentu se to desi da eksplodira nešto i da to krene kao lavina. Mi ćemo imati jesena strašnu ekonomsku krizu. Sve ove priče i bajke o Srbiji kao ekonomskom tigru će se raspršiti u vazduh. Građani će osetiti to na svom ličnom primjeru. Da, on će imati idealan odgovor. Pa on je... Opravdanje, pardon, idealno opravdanje. Kad me pitaju po neki... E, ima nešto što misliš da je Vučić uradio uspešno u Srbiji? Ja kažem, uspešno je napravio od građana Srbije sirotinju. A da je to predstavio kao neverovatan razvoj, Srbija koja se gradi, Srbija koja ima progresiju, Srbija koja napreduje, Srbija koja ima prijatelj u svetu. A s druge strane, građani Srbije sve veća sirotinja, izuzev onih 3 do 5% novonastalih bogataša koji su navezani na ovu vladajuću kliku i koji ne znaju gde će sa svojim parama, koji kupuju jahte, koji kupuju vile, po Grčkoj, po svuda svetskim destinacijama, za sebe, za svoju decu, svoju porodicu, ima njih mnogih takvi koji su vlasti. Tako da, eto, šta da vam kažem. A s druge strane, on kaže, nećemo na more. Ko ode na more? Da, taj izdajnik. Pre nego što postavimo pitanje sa Twittera, vidim, malo i kasnimo. A pitanje koje Marko... Dobro, malo kasnije. Malo. Pa verujem, pratim ja. Marko je umeo često da postavi ranijim sagovornicima, a sada ne može više je koncentrisan na poruke koje mu stižu tokom emisije. Nego, užas, znaš kako nego, me nerviraju. A to je, šta ako se desi da se neko, hipotetički, krilo SNS-a podeli, da li dolazi u mogućnost saradnje sa njima? Pa ja mislim da je potpuno nemoguće da se to dogodi. Dakle, niko ne sme niti ima petlju da pomisli na takav scenario. Zato što oni svi jedni druge drže uvezano. Svako od njih je grešan. Ima tu nekih i časnih ljudi, ne mogu baš da generalizujem. Ali ti ljudi, njima ne pada na pamet da idu bilo gde, tu su gde su. A ovi koji bi možda mogli, oni su svi u fiokama. I svako svakog drži u fioci, ako nešto pomisli. Bi se predomislio, dakle, ja mislim da će to biti aktuelno. Znate kada? Onog momenta kada padnu, pa će onda gomila njih da kreni da kaže, eto, Šam je dobio odgovor, ja sam tu i tako dalje. Pitao je to i Mariniku, pitao i tebe, a Jovana, daj na pitanje sa Twittera, molim te. Pošto si rekao čime se baviš, pa te Drakul Mirni pita kako su rodile jabuke ove godine, ali nije nelogično pitanje, zato što veliku količinu jabuka Srbija izvozi u Rusiju. Pa, što se mene lično tiče, rodile su solidno, imamo nekih sorti koje su nešto malo manje rodile, ušle su u neku alternativnu rodnost, ali u globalu je to u redu i kvalitet će biti dobar. Međutim, ono što je potpuno neizvesno jeste upravo to, prodaja i tržište. U državi Srbiji, nažalost, kao i u drugim stvarima, tako i u poljoprivredi, nema apsolutno nikakve strategije. I sad kad govorimo o proizvodnji jabuke, ja ću vam sad ispričati jednu situaciju. Dakle, Srbija proizvodi godišnje između 400-500 hiljada tona jabuke. Uglavnom se izvozi za Rusiju, nešto malo ide i za europsko tržište. I ono što je veliki paradoks, mi polovinu godine kad je jabuka jeftina izvozimo, a drugu polovinu u ovom periodu sada, jun, jul, avgust, ona se uvozi kad je skupa. Ali nisam hteo to reći, hteo sam reći drugu stvar. U Srbiji je potrošnja jabuke po glavi stanovnika 7 kilograma
na nivou godine. I to je ubedljivo najmanje u Evropi. Prosek u Evropi je 35 kg. Neke zemlje potroše 60 kg po glavi stanovnika, neke nešto manje. Mi smo poslednji sa 7, iznad nas Albanci sa 13 kg. Kad bi Srbija imala kampanju o značaju jabuke i potrošnji jabuke, mi bi gotovo celu proizvodnju malte ne mogli da prodamo na domaćem tržištu. E sad, to mnogima ne odgovara i sad imamo situaciju da mi kao mali proizvođači jabuka, koji imaju 2, 3, 5, 10 hektara do 20 hektara, svoju jabuku moramo da prodamo po jeftinim cenama, da izvozimo u Rusiju ili Evropu. Uopšte nije bitno, te cene su jako niske, gotovo nerentabilne, na ivici rentabilnosti. A s druge strane, i to je 30-35 dinara, s druge strane, vi kad odete u market, vi ne možete kupiti jabuku ispod 100 dinara. Bilo leti, bilo zimi, ili 120 ili 130, zavisi koje sorte. Šta se događa? Pa događa se to da postoje određeni monopolisti koji drže sve maloprodajne lance i od kojih mi ne možemo da uđemo tu. Oni svoju jabuku ne prodaju kao mi mali po 30-40 dinara, nego prodaju po 60, po 70, a onda građani plaćaju 100, 120. Šta se dešava? Mali poljoprivrednici kojih je najviše u Srbiji propadaju, građani plaćaju skupo hranu, a najviše profitiraju i zarađuju oni koji su veliki monopolisti, kojima država dozvoljava, zato što nemamo ministarstva trgovine koje bi reklo, ili poljoprivrede, hej, ajde da vidimo šta je interes ove države. Da li da imamo 10 koji kontrolišu sve, ili da imamo na hiljade ljudi koji opstaju, samim tim opstaje selo i tako dalje. Dakle, jabuka je, da odgovori na pitanje, solidno rodila, kvalitet će biti dobar, ali je prodaja ove godine potpuno neizvesna, pogotovo ako uzmemo u obzir cene do sadašnjeg voća. Dakle, višnje su bile bagatela 20, 30, 40 dinara. Evo šljiva sada koja se bere, čačanska lepotica, je od 25 do 30 dinara. Dakle, sve je jeftino, izuzev maline, čak i kupina 100-150 dinara pala. Jedino malina imala cenu, to je sad neka druga priča na svetskom tržištu, ali sve ostalo je dosta loše. Ništa, ajmo na kutak pa se vraćamo. Poštovani gledalci, 219. izdanje Dobar, loš, zao. Evo da probamo i mi, da probaju ova desna strana Mikijev paradajz. Ajde, paradajz. Evo te uzmi, čoveče, kakav je. Magareći kutak. Evo ja ću i primetili ste da ovo je bukvalno, ja mislim, treća epizoda u kojoj nemamo mnogo Vučića u prilozima, jer i mi nama je malo više preko svega da ga rabimo, jer tu više nema mnogo smisla, ali sve u stvari Vučić. Međutim, evo, bio je pre nekoliko dana, bio je na Pinku i naravno opet je držao predavanje. A svi mi se učinilo kao da je bio pred komisijom, popravnom komisijom, da polaže ispit iz koga je pao. Ja ću sada, ako mi dozvolite, da ljudima pokušam da objasnim, jer ljudi neretko ne prave razliku između gasa i nafte. Izvinjavam se što sam ovakav. Ovo je kao uvod u pornić. Primamo izvinjenje što si takav. Imaš devojčicu u klupi, imaš njega koji drlja na tabli. Pa, pratik, nije prije popravni. Popravni ispit. Aha, pa popravni. To ti je to, znaš, u ova doba sva deca su na odmoru, samo oni moraju... Ti bio ne valjao. Da, e. Aj, inače, by the way, ako naletite, idete kroz Trstenik, nađite Aleksić i uzmite paradajz od njih. Kako se tebi čini ovaj? Naš, da prihvataš njegovo izvinjenje što je takav? Pa da vam kažem, iz prakse smo shvatili da Vučić kad god uzme da piše neke formule i neke i da se frlja cifra. Brojke, da se frlja ciframa, onda uvek laže. I onda uvek želi, u stvari, zamajava narod. Tako da ljudi treba da shvate čim on uzme kredu, papir, brojke, slova, neka da pokazuje. Ubrzajte to, bolje da ne slušate, da onda sami procenite šta je u stvari bolje za vas, jer
ne nadajte se stabilnosti od jeseni i to će biti veliki problem i kad je u pitanju energetika i grejanje i struje. O struji da ne govorimo, financijska situacija jako načeka velike krize, tako da ovi ljudi su nas doveli u jednu katastrofalnu situaciju. To te moram pitati kad si već kod energetske krize i svega ostalo, to je posledica rata u Ukrajini. Kakav je tvoj trenutni stav o agresiji Rusije na Ukrajinu? Dakle, šta misliš kako Srbija izlazi na kraj sa time? Pa znaš šta, mi smo izašli kao stranka sa stavom i mi smo osudili praktično taj napad Rusije na jednu suverenu zemlju i to mi moramo da uradimo jer se to desilo nama i tu nema nikakve dileme. Sa druge strane, Srbija, moje je mišljenje da Srbija tu treba da gleda negdje više svoj interes i da procenjuje šta je u datom trenutku za nas bolje, da ne vodimo mi tuđe ratove. Meni se čini da taj pritisak oko uvođenja sankcija od strane Srbije prema Rusiji počinje da slabi, pre svega zbog toga što određene članice Evropske unije već između sebe počinju zbog nadolazeće zime, energenata i raznih drugih stvari, počinju se svađaju i sad oni imaju neke veće tamo svoje unutrašnje probleme. Dakle, evidentna je jedna stvar da ako bi uveli sankcije, izgubili bi mnogo po pitanju energenta, pre svega mislim na gas, po pitanju poljoprivrednih proizvoda koje izvozimo tamo, a mnogo ih izvozimo tamo. Neki kažu to nije bitno, pa to je bitno za opstanak Srbije i opstanak srpskog sela. A vidiš, ovaj se snalazi već za naftu. Da. Ne postoji isti identičan primjer. Različite su okolnosti. Neki zemlje mogu nešto, neki mogu, neki ne mogu. Ali drugo, sam privreda ne može na naftu, mora na gas. Mi što se gasa tiče, mi smo tu potpuno usmereni, potpuno zavisni. I sad na kraju, ono što sam čuo, potpisan je taj neki ugovor za gasa. To on sada kaže će biti gasa. Taj ugovor su potpisali za 2 milijarde kubika gasa. Za 1 milijardu će kupiti na tržištu, ali zaista ta cena jako niska, 250-270 dolara za 1000 kubika, ne znam tačno. I to negdje daje neku finansijsku sigurnost. I sad, iskren da budem, ja sam verovao da Srbija tu može da odigra jednu mudru ulogu, ali da bude na neki način most, Srbije trebala da se ponudi odmah da bude mesto za pregovore između Ukrajine i Rusije. Ponudili smo se pa, kasno. Jebote, Jugović je pričao ovde na prednjak o tome kad je bio? Pre 2-3 mjeseca. Ali kasno, Marko. To je bio jedan moment. Ali koji smo mi, bre, faktor? Znači, problem je u tome što se pritisak sa zapada vrši ogroman. I ja šta više nisam čak ni siguran, a evo i ti razmisli o tome, da dilema da li će doći do sankcija Rusiji uopšte jeste prava dilema. Meni se sve više čini da Vučić spinuje sa time, znajući vrlo dobro da sad već uveliko sedi na jednoj stolici američkoj, jer je njegov mnogo veći problem organizovani kriminal. I da svo vreme koje gubuje, a da se nama čini da se to dešava zbog Rusije i tralala, da se u stvari čini zbog organizovanog kriminala. Te da zapravo je... Evo, imamo materijalni dokaz, a to je ukrajinski avion koji je nosio školske mine za Bangladeš. Jebemo materija, ne znam, ako treba veći dokaz da na čije smo strani u tom ratu, od toga, znači, ajde, nemoj samo više ljudi da ginu. To sve deluje tako, ali ako mene pitate, ja mislim da oni neće uvesti sankcije Rusiji. Pa mislim da čak i ne moraju, da to nije, znači, nije neophodno više. Nije neophodno više, slažem se, ali ovo što se desilo s ovim avionom zapravo je jedna strašna stvar i prosto je, moram da im odam priznanje koliko su kreativni. Odmah su Jasenovac izvukli tu nacionalnu priču. Ustaše, ovi oni, Vulin se razgoropadio, Đuka, ovi oni i tako dalje, da bi se ta priča zamaskirala. Podsjetilo mi malo na Jovanjicu, moram biti iskren. Tako je bilo s Jovanjicom, čutnje 10 dana dok, nedelju dana, zapravo dok ja nisam došlo do nekih informacija, otvorio tu priču. Sad se dešava slična stvar. I sad će se ispostaviti, evo, mi smo se kao stranka oglasili sinoć i danas da nisu samo školske mine. Bilo je nešto iz školskih mina o kojima je govorio ministar Stefanović, ali je bilo i mnogo drugih stvari koje su potrebne za rat, koje nisu školske. I lokacija gde su trebali da lete avioni. I vrlo jedna sporna priča, pa ćemo vidjeti. Ja očekujem u narednim danima da se ta tema otvori. Prilog koji ćemo sada videti je verovatno nešto najmonstruoznije što smo mogli
da ikada očekujemo da ćemo da vidimo na malim ekranima i to naročito od Vulina. Srbija je organizovana i humana zemlja, ali u Srbiji se poštuje zakon. Nijedna krijumčarska banda neće proći da ne bude otkrivena, da ne bude razbijena, a da njihovi pripadnici ne budu kažnjeni u skladu sa zakonom. U Srbiji niko ne može da nosi oružje, u Srbiji niko ne može da trguje ljudima. Srbija neće dozvoliti da njena teritorija bude mesto gde će se okupljati različiti banditi i ološ iz čitave Azije. Srbija nije parking za migrante, Srbija neće dozvoliti da se naš način života na bilo koji način ugrozi zahvaljujući kriminalcima koji trguju ljudskom mukom i ljudskom bedom. Srbija je organizovana i humana zemlja. Srbija je organizovana i humana zemlja. Srbija je organizovana i humana zemlja. Ne, ovo je namjerno ovako namontirano da se pokaže kako je Srbija organizovana i humana zemlja. Fali samo da je počeo da ih izvodi IT napolje. Pa meni ovo... Ti izađi. Strašno je posjetilo na onu scenu onih momaka, bošnjaka, što su streljani. Pa to su te scene. To je to, to je to. Samo falilo to, srećom, Vulin nema kapacitet da strelja. A i Vulinu falilo ovako samo crvena traka oko ruke, crna uniforma. Ja mislim da je krajnji moment da se neke ustanove pozabave svojim čovjekom. Ovo što on radi, kako se on ponaša u policiji, zaista onako budi jednu zemlju, čovjek upravlja bre ministarstvo. Kraj moj mandata! E, to je veoma, mi ćemo, ja sam siguran, samo na osnovu toga, pa neka Tepić je rekla u prošloj epizodi, ako predsjednik Skupštine bude neko normalan, i Skupština će biti relativno normalan. Ali ako se Vučić odrekne Vulina na mesto ministra policije, ova vlada će možda za nijasu biti normalnija od prethodne dve. Ja moram ponovo to da... Jel misliš da će on biti ministar policije? Ma da, to je nebitno. Ne. Ja mislim da je to potpuno nebitno. Da li će biti, da li neće, kogod bude bio. Možda dovezde 20 ovih vaših lutaka tamo, nema tu nikakve razlike. Dakle, ništa se tu promeniti neće, izuzev u tom smislu da im sad treba polako spuštanje tenzija, jeli, da bi kad dođe taj moment za promenu vlasti, koje će se dogoditi, ne u dalekoj budućnosti, da oni su i zaborave, ovo se izbriše to gumicom, što je bilo da se to, da se otvori padobran, da polako slete. Tri vlade, on je bio ministar i zaradi socijalnu politiku u najgore vreme kad je donesen najgori zakon o radu u istoriji zakona o radu. A on predstavnik levice. Da, da, da. Lik je katastrofa. I onda ministar odbrane, i onda ministar policije. Najveća sramota Srbije. Sad jedino skok sa litice. I sad je predložio novi zakon o policiji, ovaj skandaloznih, gde treba da nas gledaju, snimaju kao u kući velikog brata svakog građana Srbije. I pazite, te izađe Vučić koji kaže nama je prioritet da imamo dobre odnose sa Hrvatskom, a ima ministar policije koji kaže ustaška vlada ustaše Andrije Plenkovića. Pa to potvrđuje Vučićevo licemerstvo. Dakle, on govori kroz njih i to je suština. Ali inače, Vulin je nagrađen za sve ovo, verovatno, što je bio dobro se pokazao kod Kuluvije na imanju. Da, da, morao je. Pa je umeo Rotkvice, pa je imao dobar paradajz. Imao dobar paradajz. E, malo vedrije terme, borba za nacionalne frekvencije. Gospodine Mitroviću, evo, može samo jedno pitanje. A samo za Olivera Ivanovića, za spot, da li ste proverili? Sam rekao da ne. Rekao sam vam ne. Nećete me udarati, nego, znači, recite mi samo da li ste proverili ono što ste rekli da ćete proveriti za Olivera Ivanovića. Rekao sam vam već malo pred, vam neću dati izjavu i ponovo me jurite i rekao sam da ću dati izjavu samo o svojoj televiziji, a svojoj televiziji ću dati izjavu zato što ne želim nijednoj drugoj da popravim gledanost. To sam rekao gore i pravite se ludi. Ali okej. Gospodine Mariću, jel stvarno više neće biti parova? Neće biti ženitbe, udatbe, šta, o čemu pričate? Ne, jel stvarno neće biti reality programa parova? To smo ukinuli. Od čega? Na Pink. Odgovorim, slobodno me odgovorim. A što bežite, nije mi ja. Ne, ne, slušaj, ne interesuju me televizije koje imaju tako malu gledanost. Prema tome neću da se trošimo na to. Znači, te televizije koje imaju gledanost manju od 1, manju od 0, nisu meni interesantne. Ja volim da me cela Srbija voli. Eto. I ja sam otišao tamo gde mi cela Srbija kliče. A vi idite svojim vašim.
Vidjet će Marić koliko ga Srbija voli kada ovaj režim ode u penziju, čini mi se. Što bi se reklo, ko visoko leti, nisko pada. Šta ceniš da će se desiti? Sa Marićem. Ne, sa nacionalnim frekvencijom. Ajde, pa, znaš šta, neku... ja bih voleo da televizija Nova ili N1 dobiju nacionalnu frekvenciju. Voleo bih to zbog Srbije, da građani mogu da čuju nešto, da vide, da se informišu. Ali prosto teško mi to da zamislim, moram priznati, da u ovom društvu. Sad, ukoliko oni žele da spuste tenzije i da pokušaju barem da simuliraju te neke promene... Pa i tu ćemo vidjeti da li su spremni. Možda se dogodi. I na kraju krajeva, znate šta, ja verujem da su ove televizije i N1 i Nova S dali na konkursu veoma važne argumente zašto oni treba da dobiju odnosu na ove druge kojima treba oduzeti. Jer ovde je suština u tome što ove televizije i Happy i televizije Pink njima ne treba se dozvoli više da konkurišu za nacionalnu frekvenciju zbog onoga što radi, što krše zakon o medijima, krše sve odredbe i tako dalje. Prosto, oni bi trebali po meni biti diskvalifikovani, a da se otvore neki drugi koji mogu da... Ali ne znam, vidim, prosto teško mi je da prisustvujemo velikom ratu unutar SNS-a, a poprište je Beograd. Svakodnevni napadi Šapića na Vesića i Vesićevi odgovori na Šapića jednostavno ulepšavaju našu stvarnost. I evo da vidimo šta se desilo u ulici, čini mi se, Kraljice Marije u Beogradu. To što se neko slikao sa lemurom na glavi, što ide, deli knjige, piše pesme, vozi se u prikolici, pa gde, što nisi promenio cev? Da li osjećate odgovornost kao gradonačelnik? Rekao sam tamo sve što sam, vi falsifikujete. Kad postoje druge kamere, onda za vas dajem izjavu. Evo, pustite ovo. Vaša televizija falsifikuje, spinuje. Kažite mi zašto je pukla cev u rekonstruisanoj ulici i zašto su stanovnici ove ulice danas ceo dan bez vode? Za vašu televiziju ne dajem izjave osim kad nema drugih kamera, pošto falsifikujete, spinujete i izmišljate moje izjave. Zašto je pukla cev u rekonstruisanoj ulici? Ne obraćate se nama kao... Kad vaša televizija ne bude falsifikovala i izmišljala i sekla moje izjave, onda ću se obratiti vama televiziji. Budete prekinuli da falsifikujete moje izjave, da ih sečete i da spinujete, ja ću sa vama početi da komuniciram. Za vašu televiziju koja falsifikuje laže i izmišlja i spinuje moje izjave, nikada neću dati izjavu. Za vašu televiziju koja falsifikuje... Daj odbijte građanima da kažem. Za vašu televiziju koja falsifikuje laže... Hvatit ću ovo da odbijete da građanima odgovorite na muke kojih muče. Hvala. Šapica. Ja mislim da se Šapić bunio i zaboravio da on nije više opozicija, da je on vlast. On je doskoro bio opozicija ove vlasti, pa se onda preklonio njihovom carstvu, pa sad nastavlja tako da govori. Mislim da dobit će određene sankcije zbog ovoga. Misliš? Siguran da, pa na kraj krajeva, ako ništa drugo, možda neki prevremeni izbori ili nešto se dogodi. Ja mislim da je ovo dokaz da Vučić nema više autoriteta ni u sopstvenoj stranci, kad ne može da ih umiri i da ih udostoji da rade svoj posao i jedan i drugi. Hvala ti puno što si bio gost u Dolazu. Puno sreće. Hvala ti na Paradajzu. Da, ti ćeš biti šef poslaničke grupe Narodne stranke. Tako je. Koliko sam shvatio, imate koliko? 13? 12. 12 narodnih poslanika. Dobro. Imamo 12 poslanika i trudit ćemo se maksimalno da opravdamo poverenje građana. Vi ste najbrojnija opozicijona grupa parlamenta? Pojedinačno, da. Ili ne? Ne, nisam zavetnica, ona ima 13. A 10 ima zavetnica. To ti je to. Dušu, stvari, izvini, oni su vam bili gosti na gradskom odboru. Da, na slavi. Izvinjavam se, za što smo malo udarili po gostima. Izvinjavam se za komentar. Hoćeš ti Jovanu da odjaviš Jovanu sa Jovanom? Ne, ja ću da odjavim normalno, jer mi nije bilo dobro posle tog snimka. Dragi gledalci, ovo je bilo preposlednje izdanje Dobro loš zao u ovoj sezoni. Sledeće srede na istom mestu gosti Nenad Kovač.